Mi nastavljamo dalje, ako se ne varam, idemo sada malo i do Zlatibora. Idemo do Zlatibora. Jeste, na Zlatiboru je naš dragi Slobodan Cagić. Jeste, sad ćemo ga vidjeti. Slobodane, ima li lepih informacija iz toga? To je nije lepa u muzeju, slika. To nije je lepa, u muzeju. Nije muzej, ali ovo je... Ali jedna institucija u pitanju. Koja se zove biblioteka. Biblioteka, upravo tako. Iskreno da vam kažem, kad sam dobio ovaj zadatak, nisam bio baš nešto presrećan, ali sad kad sam došao da ga obavim, više sam nego srećan. Došao sam, naime, u jedno od poznatih, možda i najpoznatiju poslastičarnicu ovde na Zlatiboru, pardon, palačinkarnicu, da saznam zbog čega su ovde skupe palačinke. Uverio sam se kad sam pogledao meni da boga mi jesu stvarno skupe, prilično, da za taj novac u Beogradu ponegde može se pojede kraljeva šnicla, ali ima razloga za to. Evo ga ovde Dejan koji će da mi objasni, dakle, je li istina da su ovde najskuplje palačinke na Zlatiboru? Pa ne znam, mislim, priča ljudi da su najskuplje, ali su i najbolje, jer veličina porcija i svega je prevelika. Ne koristimo nikakve gotove proizvode sa dodatkom aroma, veštačkih ukusa, konzervanasa. Sve mi proizvodimo od zlatiborskog mleka, jaja, sve je 100% prirodno. Prelivamo palačinke belgijskim čokoladama koji su najkvalitetnije kvaliteta, tako da je sve vrhunski, tako da i to opravdava cenu koja je na palačinicima i trudimo se da budu što manje, ali jednostavno veoma velika je cena koštanja svega toga. A jel se žale nekad gosti da im je preskupo? Pa i ne žale se jer su prevelike porcije, tako da to odmah i opravdava to, tako da imamo te stalne goste koji su baš uvek zadovoljni, tako da je to... Postoji ona ekonomična varijanta, pola porcije? Ima, može pola porcije, nešto tako da kome je velika ta, može pola porcije, tako da je sve u skladu, ko šta voli, to je to. Epo, super, hvala vam puno, Dene. Dakle, Dene, potpuno u pravu, ovo što se ovde nudi je fantastično, ja sam stigao do pola, evo vidite kolika je ta porcija, stvarno je ogromna, jeste malo skupo, ali izdržat će novčanik. To je to što imam da kažem. Ćao, ljudi. Ćao. Ćao, Slobodane. Evo, on dezert. Neko od dezerta. A mi glavno jelo. Pa mi po protokolu. Znate, ja najviše volim protokole.